Naš naredni gost, gospodin Dejan Savić, dirigent. Dejane, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i vama u podne. Ulje, jeste, dobro jutro u podne. Skoro pa smo završili emisiju, ali ne manje važne teme za sam kraj emisije. Kao glumica, prvo pitanje je šta će nam biti s pozorištem u narednom periodu? Počinje školska godina, da li će početi pozorište? Kako smo preživjeli koronu? Juče smo prvo, ajde, generalno koroni. Ja od marta meseca govorim da to ne sme da nas preći, nije u čemu, to mora da se radi, da se prevaziđe, pa nije to ni prvi ni poslednji put u čovečanstvu da se to dešava. Znači, nema šanse da to na bilo koji način nama pravi opstrukciju. I bilo je ljudi koji su pričali, jao, pa što smo otpevali, otpevali smo, što smo odigrali, gotovo. Kažem, nemojte pričati na pamet. Civilizacija znači kultura. Mi ne možemo ići doručkovati, ići na posao, vratiti se, spavati, večerati, gledati televiziju, pa sve tako. Ne ide. Znači, civilizacija znači kultura. Ne postoje spomenici bankarima i ne znam nija kojima, nego postoje spomenici umetnicima i naučnicima. Prema tome, tu je kraj te priče. Samo ne smemo da dozvolimo da korona bude izgovor neradnicima, ljudima bez inicijative, ljudima bez ideja i onima koji najviše vole da ne rade, a primaju platu. To ne dolazi u obzir. Juče dve pozitivne stvari su se desile, sad protekli dana. Prvo, dr. Tiodorović iz kriznog štaba je rekao da kultura mora i može da pomogne i kulturu i umetnost da se prevaziđe psihološki ova cela situacija i založio se za to da se kao u Evropi radi, znači da te mere se poštuju, ali da se radi. S druge strane, juče je gradski sekretarijat za kulturu dao jedno vrlo iscrpno i ozbiljno uputstvo i lepo su napisali, svako tu može sebe da nađe i da se vidi šta u tome može da bude i gde može da se nađe i na koji način može da se radi i na otvorenim i na zatvorenim. A može. Ne da može, nego u veliko rade pozorišta. Znači, ja sam siguran da ćemo i vrlo skoro krenuti da radimo. Ja već u veliko zakazujem i gostujem. Znači, ja ću u septembru gostovati u Bugarskoj, u Italiji, u Rumuniji, na festivalima. Se održavaju koncerti? Apsolutno se održavaju. Još uvek je to srećom na otvorenom. Kad krene na zatvorenom, bit će u zatvorenom. Ti koncerti ispred zamkova, to je spektakl veliki. Paste, još i nekako dramske predstave, tu može se napraviti ta distanca i sve. Problem je hor. Su ljudi koji bukvalno obuvaju jedan drugu na licu. U školi je zabranjeno u horu da se peva. U školi su zabranjene fizičke aktivnosti i pevanje. Evo, juče je doktor Goreko, nema pevanja u horu. Čekajte, jedna stvar je deca. Deca su nemirna, deca se kreću. Kad mi postavimo hor na jednoj propisanoj udaljenosti i propisanoj distanci, onda ne može da bude problema. To se isto odnosi na orkestar. Prema tome, ja sam uveren da mi možemo, da neće to biti toliko problem koliko će biti problem publiku uveriti i ubediti da je to u redu, da dođu, da slušaju. Ali ja verujem da ćemo... Kad je završen Trg Republike, održana kao letnja scena, održani su koncerti pored spomenika knezu Mihajlova, najavljeni su bili na Taš Majdan u spektaklu, međutim, tad je došao ovaj najgori oblik korone i onda to je sve stavljeno ad acta, ali... Očigledno da će morati ponovo da se sve to vrati. Apsolutno. Ne da će morati, nego je to naša obaveza, ponavljam, civilizacijska obaveza da se kulturom i umetnošću borimo upravo protiv takvog stanja duha i stanja u glavama. Znači, vi ste došli da nam kažete da nam ima spasa. Apsolutno. Hvala, Dejane, pratimo situaciju. Najzad nešto, optimizam. Apsolutno mora, ne može drugačije. Hvala vam, najlepše pratimo situaciju, pa se uskoro vidimo ponovo. Everbook i ovoga jutra dodeljuje našim dragim gledalcima knjigu ovoga puta Majka 3778255. Kolega Mariću, vi ste danas bili... Kao gost, vi ste na odmoru. Mi vas molimo da idete se odmorite, da uživate. Ali od sutra do nedelje sa vama koleginica Jovana Jeremić. Mi se vidimo u ponedeljak, a sa kolegom Marićem nikad ne znate. Uvek može da se pojavi. Čuvajte se. Prijetno.